Dobro, 0677-300-300, odgledali smo i poslednji pregled, pregled vikenda za Čevere. Vreme je da krenemo i naš divni, dobri kviz. Pričali smo vam tokom cijele emisije zašto se takmičite i šta je nagrada. A ako niste ispratili, evo, izbacit ćemo vam vrlo brzo Instagram profil. Zepter Hotel Vrnjacka. Znači, Zepter Hotel u Vrnjačkoj Banji. Odlazak tamo, malo ovo, ono, dva restorana, spa, bazen, saunica, ceo fazon, mnogo lepa priča, tako da imate razloga, i to velikih razloga, da učestvujete u kvizu i da se izborite, da odete u hotel sa 4 zvezdice, malo se odmorite i iskulirate. Je li tako, Anči? Tako je, i što bi rekli, stigli smo do kviza, službe, služba, družbe, družba. Što smo se volili, volili smo se. Šta ti je, stil Facebooka, bre, više bre. Što smo se volili, volili smo se, sada ćemo da se takmičimo. Znači, službe, služba, družbe, družba. Ajmo. Bože. Tebro, one, sve one citate Bukovski, ono, to je sve večeras izgovorilo. Aksent je. Jesse. Si tu, Matorija, si dobro? Tu sam dobro. Zvučiš kao, ja sam prolazio jednom prilikom kad se vršila neka inseminacija neke krave. Pa se tako čulo. Da. Ali, u stvari, to zvuk veterinar proizvodio. Nema veze. Eto. Ko je na drugoj liniji? Halo, halo. Halo, ko je? Halo, Niki, kraj telefona. Kako? Niki. Kao Nikolija? Tako je. Niki. Kao Nikita? Da, može i tako. Isto kao i ja. Uvek kao ti, jedino kao ti. Jaj, Nikita nije ono što je nekad bila top. Slušaj, Nikita, Niki, ti ćeš sa Anom da se takmičiš. Ako ti to odgovara, aksent je, ja smo stari znanci. Mislim da si i sa mnom počeo kviz, tako? Jesi sa mnom krenuo kviz, jeste? Ali ima i sa mnom pobedu. Mind fuck, pa imao s tom pobedu, pa onda, pa nema veze, mora se zna ko je bio prvi. Dobro, drugari, sve znate, prva kategorija kviza je 3 za 3. Kako si pravo, da ne krenio što je sve. E, dobro. Ok, se čujemo? Tu smo. Da, dobro. Tu smo. Slušajte ovako, u ovoj kategoriji kviza postavljamo po 3 pitanja koje su usko povezana ili ti vezana za dešavanje iz pregleda dana ili u ovom slučaju vikenda, pa ako ste pratili nećete imati nikakav problem. Nikita, ovaj bre Niki, ti i Anči idete prve, pošto ste dame. I Niki, prvo pitanje za tebe. Gde su bili Janjoš i Maja kada joj je pitao da li joj je žao što se ženi? U Pušionici. I dobro smo krenule. Aksent je. Aje. Aje. Koga je Fran izabrao za najdrskijeg za drugara? Filipa Cara. Filipa Cara. To se rimuje, ali ne moraš. Niki. Ko je Maji ponudio cigaretu da odnese Janjošu? Miljana. Nije tačan odgovor. Da li kojim slučajem naš brat Aksent je znao odgovor? Đedović! Đedović! Idemo bre! Bravo, mili. Koji ti je ovo dan? Mislim, u takmičenju. Drugi za redom, a treći general. Dva imaš, ovo je treći. Bravo, dobro. Dobro. Danas je 5. laganica. Sljedeće pitanje za tebe, znači ovo je bod za Aksentija. Sljedeće pitanje za tebe kaže ovako. S kim se Teodora svađala za vreme sastanka? Za crnim stolom, baš kad su birali to... Rijalda je tačan odgovor. Bravo, legendici. Ali imaš neko da ti pomože? U poslednjoj sekundi je odgovorio. A? U poslednjoj sekundi je odgovorio. Pa to ti je to, to je kao u kanteru kad defuziraš. Dobro, ili imaš pomoć neku? Ja? Da. Ne, on nikako pomoći. Gistro. Ajde. Niki, koji je odgovor dobio Čorba kada je pitao Maju šta je on? Bivši dečko. Dobro, reality, bivši dečko, to je to. Rekla je prvo reality, pa onda bivši dečko. To je tačan odgovor. Uvažit ćemo šta god da si rekla o ta dva, bilo bi tačno. Jedan bod za Niki. Dobro. Aksent je... Koji posao je Miljana rekla Đedoviću da će raditi? Miljana, znam pojma, valjda frizer. Frizer?
Ne. Niki, ajde da izjednačimo. Ne bi niko došao da se šiša kod nje nakon ovoga. Sad nema veze. Jel znaš neki odgovor na pitanje? To je neki normalan posao. Neki normalan posao. Mada frizer je normalan posao, otkud znam. Svaki posao je normalan posao. Osim nekog tipa posla koji nije normalan. Kao tvoj. Okay. Kao moj. Rekao bi nešto, ali da ne pretaram sa izrekama. 3-3, je li moguće ovo? Dobro. Idemo na narednu kategoriju da vidimo kako ćete tu da pokažete svoje znanje i ko će biti u stvari možda srećni pobednik ove večeri. Trivija. I Niki, sada ćemo nas dve prve da krenemo. Kako bre, malo pre ste vas dve prve krenuli? Stvarno, eto, opet ćemo sada nas dve prve da krenemo. Ali možemo sad nas dve prve da krenemo? Ali morate. Aksent i ja prve da krenemo. Jel morate? 3-3 je, brate, da vodimo, volio bi me uvod, nema što. Aksent i kralj. Trivija, takođe po tri pitanja za vas, znači i za Niki i za tebe, ali ono generalno reality od vremena pa do sada, od vatre pa do sad, sve što je bilo to, sad te pitam, okej? Okay? Ajde, okej. Okay. Ajde, ajde. Evo, prvo pitanje za tebe. U kojoj sezoni Zadruge je Bora bio gradonačelnik? Znači sad je Ša, a u kojoj je bio Bora? U drugoj, valjda. Ne, u trećoj, U trećoj, rekao je čovjek, rekao je. Istripovao se pa je rekao. I rekao je, pa šta sad? Dobro. Rekao je, bravo, to je tačan odgovor. Pamti pa vrati. 4-3. Niki. Prestani sa tim izrekama. Koje mesto je osvojila Maja Marinković u Zadruzi 2? Peto. Eto, famozno, prve. Famozno, peto mesto, 4-4, bravo, za oboje. Maja, Maja je moj favorit, tako da... Maja ti je favorit? Da. Niki, da nema slučajno možda nekog leptira istetoviranog ili... Pa ne, imam škorpiju. Škorpiju, pa to je to. Nosiš li nekada, nekada, helanke, onako onaj leopard print? Tigraste. Tigraste, to, to. Nosiš. Srce, milo. Dobro. Aksent, jel nosiš ti helanke? Ja, brate, nosim to svak petak. Nosiš kad... kad ne nosi. Daš, kad devojka nije kući, obuči njene. Da. Ne nosi helanke, ali ima leptira. Da, da, da. Jel na stražnici? Nebitno. Aksent je. Ko se takmičio za prvo mesto na Farmi 5 u duelu sa Jelenom Golubović? Brzo. Jo. Znaš ovo, brate, milion puta smo imali ovako pitanje. Bator, izgubit ćeš. Niki, odgovori. Nemam pojma. Mislim da je to onaj mali pevač iz Brusa, ali ne znam kako se zove. Jeste. Mali Serega pevač? Pevač iz Brusa, ali... Jeste. Imali smo ovo slično pitanje. Pa ne, najjače da ćemo to da uvođemo sad. Ajde, pali bre. Niki, znaćeš odgovor na tvoje pitanje. Slušaj pažljivo. Koja pevačica je diskvalifikovana nakon što je udarila na Farmi Tamaru Đurić? Zorica Marković. Bam! To nije tačan odgovor. Aksent je. E, nije nego je Gogu. Seks, droga, Sekulić, Goga, bravo, legenda moja, tačan odgovor, tako je, aksent je. To, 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 jesi ga čuo kao to, to, to. Jel ti vidiš kako jedan muškarac prati realitije? Zato što je noga Goge Sekulić, brate moj dobri, jedan poznat pojam u ovoj kulturi, razumiš? Okej, ajde. For the culture, što bi se. Idemo dalje. Nebitno da ti ne objašnjam. E, tako. Aksent je, ako ovo budeš znao, brate, ja ti kupujem gajbu hladnog piva. Ovo nije mindfuck pitanje, nego ako znaš, ovo je legenda jedna svetska. Kako glasi prezime Milana Tarota, takmičara Farme 4? Radonjić. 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 Okej. Okay. Razumeš? Odustajem. Pa nemoj da odustaješ. Ali se predaj. Ajmo. Ne predajemo se nikada. Niki, slušaj pitanje. Koja pevačica je predstavljala Jugoslaviju na Euroviziji, a takmičila se na Farmi 1? Brazil, Španija, Kolumbija, Davidoff. Da, Niki, idemo da vidimo rezultat posle trivija segmenta. Nije Baby Doll, nego Babi Doll. Koliko je ovo? A možda i nemamo rezultat. Ja, rezultat 6-5. 6-5. Dobro. Tu smo, tu smo. Gubimo, gubimo jedan. Gubimo. Drugari, idemo na istinu ili laž. Ovo može da preokrene tok cele emisije. Vrlo brzo ćemo vam objasniti o čemu se radi. Imamo malo vremena. Idemo. Pa, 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 pa.
kako volim ove špice, bravo Manda, bravo svima, bravo Zli, bravo Saška, bravo svi, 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 svi. E ljudi, u ovoj kategoriji proveravamo koliko ste pomno pratili Zadrugu, ali i našu emisiju koja se zove Pitam Zadruga. Tokom cijele emisije u dnu vaših ekrana mogli ste da vidite neke vesti koje su se kretale i većina tih vesti su stvarne, realne i desile su se i to smo izvukli s portala pink.rs. A neke smo izmislili i umetnuli smo ih ono uljez, uljez mi se uvukovo u cveće, ceo fazon. Dakle, šta je bilo? Ova rubrika nosi 10 bodova. Šta je? Ništa, gledam kako ti, to je slušam kako možeš da budeš edukativan. Ajde. Edukativan, normalno da budem, mogu da budem edukativan. Sad ćete vi prvi. Dakle, Ana će ti, Niki, Nikita, Nikice, pročitati tri vesti i ti treba da izbaciš uljeza. Ana, izvoli. Prva vest. Čekaj, bre, da idem, ja, bre, polako. Pa ja kao da požurim. E sad, lako. Prva vest. Tara priznala zbog čega je raskinula sa Šam. Druga vest. Fran objavio rat caru zbog mine i treća vest, nova ljubav u Zadruzi, poljubili se Sandra i Anđelo. Koja vest je uljez? Šta vest je uljez? Pa brate, ovi ratuju i mire se. Pa rećemo dvojka. Fran objavio rat caru zbog mine? Da. To nije tačan odgovor. Žao mi je. Žao mi je. Miči mi ovo, miči mi ovo. Dobro, ali nije gotovo, imamo mindfakt pitanje. A imate vi, ajde pro forme, samo da uzmemo i ovih 10 bodova, moj brat Aksentije i ja. Aksentije, mili, dajte ovo, e tako. Slušaj vesti. Slušam. Milica Kemec zaplakala pa priznala da je imala odnose sa carem. Monika urlala na Kristijana zbog hrane. Aleks priznala da je totalno odlepila za Janjušem. To su tri naslova. Koji od ovih naslova je uljez i nije tačan? Milica Kemez nije tačan. I love you, my man. I love you, bro. I love you, my man. You're the best. Vidi sad kada Niki pogodi my fact pitanje. Da, da, hoće, sigurno. Idemo... Čekam da se to desi. 16.5, dobro. Čekam da se to desi od decembra, ajde. Idemo sada... Pobedi me. Niki, da li si spremna? Brže. Nego šta? Kako glasi puno ime i prezime Eve Ras? E, jesi sad. Eva Smiljka Ras. Eva Smiljka Ras. Eva Katanas Ras. Priznat ćemo kao znaš. Eva Katanas na piii Ras. Nije tačan odgovor, ljubite brat tvoj, Niki, žao mi je, moramo da se pozdravimo s novom, vidi, vrlo malo vremena imamo, inače bismo te pitali i za koji highlight glasaš i sve ostalo, ali naravno... Ja samo ti kažem da glasam za sve nedeljne svađe i to je najveći highlight i očekujem za svakog ponedeljka. Pozdrav, drugare, čujemo se. Vi love me, opet uz red televiziju Vrhunski film ćete gledati i u nastavku. Aksent je čestitan, treći dan, brate. Idemo, Niš, veliki pozdrav za tebe, bato, nemamo puno vremena, čujemo se s tobom, čao. Budi tu, ovo ono sve. Instagram, brzinski, anketica, šta smo rekli? Znači, stavili smo pitanje na Instagram storiju, da li se Ana, samo ovo ona kaže, zaboravio bih. Dakle, Elizabeth Olsen, američka glumica, ono, znači, totalni idiot, devojka, totalni idiot, brate. Si pročito to? Si čuo to, nisi? Devojka tvrdi da je Srbija država koja je tek 13 godina stara. E tako. Znači, Olsen, ono, Vajga i to. Uglavnom, stavili smo na Instagramu... Na Instagramu smo stavili pitanje... A mogle da traje do sutra, dok ne budemo vodili zajedno. Pa nemoj, molim te. Ajde, hoćeš ostavimo ono. Pa ostavljaš. Idite na Instagram profil red, donja crta, pitam za druge. Glasajte da vidimo kakav će rezultat biti. Sutra objavljamo ili preko sutra kad budemo Ana i ja radili zajedno ili nakon kad god nebitno. A ti do tad razmisliš, a ja razmislim tvoju kaznu, ti moju i čao. Anče, bila si divna. Također. Prelepo si izgledala i večeras. I sve je bilo fantastično i sve je u redu. I bit će sve u redu. I upravo gledamo pesmu za dve Marije. Ova pesma je posvećena svim zdravstvenim i medicinskim radnicima koji se bore protiv ovog užasa koji nas je zadesio. Željko Mitrović, Monksi i Sky Wickler. Ćao, čujemo se, vidimo se sutra. Ćao. Stoji mi meno
Stanica pred vrata.